pomaže Bog, dragi prijatelji, svima vama koji ste večeras sa nama u crkvi Svetog Marka, ali i svima vama koji nas pratite posredstvom regionalne televizije Lav iz Užica i posredstvom televizije Galaksije iz Čačka. Naravno, znam da vas ima koji ćete nas pratiti i direktno putem internet izdanja televizije Lav. Evo i večeras u našem stalnom terminu četvrtkom uveče u 19:30 nalazimo se na još jednom času veronauke. Još i ovoga puta smo u okviru ciklusa Crkva i nauka koji je u toku ove školske godine pred svima vama i zato baš pokušavajući da vidimo gde su dodirne tačke Crkve i nauke, zaželili smo da večeras u našoj crkvi ugostimo nama dragog predavača, gospodina Miroljuba Petrovića. On je po profesiji i geolog i čovek koji je iz mnogih izvora crpeo znanje i iskustvo. Verujem da je većini od vas poznat i zato bi ja vašu pažnju preporučio njegovom večerašnjem izlaganju, a on će govoriti na temu vera i znanje. Miroljube, izvolite i dobrodošao. Hvala, bolja Saša. Draga braći i sestre, dragi prijatelji, pomaže Bog. Zadovoljstvo mi je što mogu da budem sa vama i da podelim sa vama neke informacije koje verujem da će biti od koristi i da će te informacije pomoći da kvalitetnije i bolje živimo. Kao što znate, danas živimo u svetu gde ljudi trče za bogatstvom i verujem da će ovo predavanje pomoći ljudima da se obogate, da zaista se obogatimo i vidjet ćemo da čovjek zaista ima velike potencijale da kvalitetno i dobro živi. Čovjek ima velike potencijale da se obogati i mi ćemo i o tome da pričamo. Znači, pokušat ćemo da govorimo u ovom predavanju o nekim praktičnim pitanjima kako da bolje i kvalitetnije živimo. Da bismo odgovorili na najvažnija čovjekova pitanja i da bismo mogli da rešimo probleme sa kojima se suočavamo u ovom životu, moramo da odgovorimo na najvažnije pitanje. Možda će nekome biti čudno da je to najvažnije pitanje, međutim, to je zaista najvažnije pitanje. U Americi kad pokrenete to pitanje, ljudi kažu kakve to veze ima, pa šta, so what? Oni kažu kakve veze ima to, ta tema o kojoj ti govoriš. Međutim, vidjet ćemo da je to najvažnije pitanje u čovjekovom životu i da je pravilan odgovor na to pitanje ima dalekosežne implikacije i pravilan odgovor na to pitanje se direktno tiče pitanja kvaliteta našeg života. To pitanje je pitanje vezano zajedno za znanje o najvažnijoj stvari, a to je kako je nastao ovaj svet. Pravilan odgovor na pitanje kako je nastao ovaj svet je, dakle, najvažnije pitanje i evo vidjet ćemo zašto je to pitanje najvažnije. Zamislimo, evo ovdje imamo jednu kameru koja je okrenuta prema meni. Analizirat ćemo ovu kameru sa aspekta pitanja kako je ona nastala. I vidjet ćemo implikacije odgovora na to pitanje. Onda ćemo da pređemo na jedno mnogo važnije pitanje, a to je pitanje kako je čovjek nastao. Vidite, sve ono što je stvoreno, što nije nastalo slučajno, znači sve što je stvoreno ima svrhu svog postojanja. Znači, onaj koji je stvorio ovu kameru, on je odredio svrhu njenog postojanja. Znači, konstruktor ove kamere stvara ovu kameru i određuje njenu svrhu. I on kaže, ja ovu kameru pravim sa svrhom, da sa njom snimam kvalitetan program, čije će informacije moći da se emituju ljudima koji u tom trenutku nisu mogli da budu na određenom mestu i da vide program uživo. Znači, ova kamera je stvorena sa određenom svrhom, da snimi određenu kvalitetnu informaciju. Znači, kamera ima svrhu svog stvaranja. Sve što je, pazite sad ovo je jako važno, sve što je u funkciji te svrhe, to je dobro. A sve što nije u funkciji te svrhe je zlo. Znači, kada imamo da je nešto stvoreno, onda imamo svrhu i onda postoje kategorije dobra i zla. Znači, kategorije dobra i zla. Ako vi ovu kameru ne koristite da snimate program, kvalitetan program, i da tu informaciju emitujete drugim ljudima, nego ovu kameru, na primjer, koristite da nekoga udarite u glavu, na primjer. Ili da uradite nešto drugo, što nema smisla.
Tako isto i sa nekim drugim stvarima, sa automobilom. Svrha stvaranja automobila je da se prevezemo od tačke A do tačke B. Ako mi automobil koristimo da se prevezemo od Užica do Niša, to je dobro. Ali ako mi koristimo automobil da gazimo ljude, to je loše, to je zlo. Znači, samo ono što je stvoreno ima svrhu svog postojanja i samo u okviru onoga što je stvoreno postoje kategorije dobra i zla. Ako je nešto nastalo slučajno, onda nema svrhu. I onda ne postoje kategorije dobra i zla. Pitanje nastanka čoveka. Da li je čovek stvoreno biće? Ili je nastao slučajno? To je najvažnije pitanje. Ja sam krenuo sa kamerom i sa automobilima da bi vam dao jednu analogiju. Pitanje nastanka čoveka. Kako je čovek nastao? Ako je čovek stvoreno biće, ako ga je neko stvorio, onda postoji svrha njegovog postojanja. Religiozni ljudi će vam reći, i ljudi koji se bave naukom, ako i prihvataju da je čovjek stvoreno biće, reći vam da je svrha da je čovjek stvoreno biće, dakle, a da je svrha njegovog postojanja da učestvuje sa svojim tvorcem u najvećoj misiji koja postoji u svemiru, a to je misija stvaranja dobrih ljudi. Što više budemo imali dobrih ljudi, to ćemo biti bogatiji. Evo način kako da se obogatimo. Da imamo dobre ljude. Što više dobrih ljudi. Znači, mi treba da se osposobljavamo da stvaramo dobre ljude. Ako imamo dobre ljude, imat ćemo i zdrave ljude, imat ćemo i dobru ekonomiju, imat ćemo i dobru porodicu, imat ćemo dobru državu. Imati dobrog prijatelja je najveće bogatstvo koje čovjek može da ima u svijetu. I najveća umjetnost i najveće dostignuće u ovom svijetu nije napraviti veliku kuću i napraviti milijone dolara. Najveća umjetnost je napraviti dobrog čovjeka. Danas na planeti Zemlji, nažalost, ima jako malo dobrih umetnika. Da vidimo ko će da se pohvali time da je napravio dobrog čoveka. Ajde da vidimo. Ljudi se hvale kako su osvojili turnire u tenisu, u košarci, bili svetski prvaci, ne znam, ovi ne znam. Završili fakultete. Lako je završiti fakultet i napraviti veliku kuću. Ajde napravi dobrog čoveka. Ajde napravi dobrog čoveka. Ajde ostvari svrhu svog postojanja. Vidite, ljudi koji tvrde da je čovjek stvoren, oni kažu da je svrha postojanja čovjeka da učestvuje u velikoj misiji stvaranja dobrih ljudi, u stvaranju bogatstva, u stvaranju svemirskog bogatstva. To je ono što vredi u univerzumu. To će vam reći ljudi koji tvrde da je čovjek stvoreno biće. I sad pazite, ako je čovjek stvoreno biće, ako ima svrhu, sve što je u funkciji te svrhe je dobro, a što nije u funkciji te svrhe je zlo. Znači, postoje kategorije dobra i zla. Sve ono što čovek radi, a što je u funkciji stvaranja dobrih ljudi, je dobro. A sve ono što je u funkciji uništenja čoveka je zlo. Znači, postoje kategorije dobra i zla. Međutim, ako je čovek nastao slučajno, ako se desila neka eksplozija pre 15 milijardi godina, kako tvrde teoretičari koncepta slučajnog nastanka univerzuma, zvano koncept evolucije. Znači, ako je zaista pre 15 milijardi godina postojalo neko kosmičko jaje u svemiru koje je eksplodiralo. I od te eksplozije su nastale zvezde i galaksije. I onda od jedne takve zvezde koja se hladila, nastala je planeta Zemlja. I onda je slučajno nastao život koji se razvio od bakterije slučajno tokom milijardi godina do čoveka. Ako je čovjek zaista tako nastao, slučajno, onda ne postoji svrha čovekovog postojanja. I onda ne postoje kategorije dobra i zla. Ne postoje apsolutni moralni standardi. Ono što je za vas dobro, za nekoga možda bude zlo. Znači, nemoj da namećeš svoj koncept, reći će vam zagovornici ovog koncepta. I to je ono što mi vidimo u ovom svetu. Ne postoji trend stvaranja dobrih ljudi, nego postoji trend uništenja čoveka. Svi oblici destrukcije se promovišu kao izbor u životu, pravo u životu. Zašto? Zato što dominira teorija da je čovek nastao slučajno. To je najvažnija teorija u ovome svetu. Na toj teoriji počivaju sve druge teorije. Šta je danas najveći biznis? Najveće bogatstvo. U tom konceptu najveće bogatstvo nisu dobri ljudi, nego novac. To je taj narkomanski način života. Treba nam novac da bismo se drogirali. Znate, vi kada hoćete da stvarate dobre ljude, vam ne treba novac, vam treba karakter. Vam treba karakter. Vi
kad imate karakter, kad imate znanje, vi kad imate pravo znanje, vama ne treba novac. Kako su stvoreni prvi ljudi? Oni su stvoreni u prirodnom ambijentu. Nije bilo novca. I kako je rekao jedan teolog, on je kazao ovako. Temelj svih temelja i stub mudrosti je znati da postoji Bog. Da postoji, kako je on rekao na hebrejskoj, Matsui Rishon, primarna egzistencija, prvi uzrok. Vidjet ćemo zašto je to važno. Kasnije. Da postoji tvorac, da postoji Bog. To je temelj svih temelja i stub mudrosti. Da postoji tvorac koji je stvorio i koji je uneo svrhu. I oni koji učestvuju u toj misiji. Stvaranja dobrih ljudi. To su najbogatiji ljudi, to su najveći umjetnici, to su najsrećniji ljudi. Najsrećniji. Oni koji su roditelji, oni znaju šta znači imati dete. Ne postoji ništa lepše u životu nego imati svoje dete. Ništa. To ne može da se opiše rečima. Ja ne mogu sad da vam opišem rečima. Ja imam decu. Da ne opišem šta, kako to izgleda imati, šta je to, kakve je to osjećaj. To je nešto... Ja kažem, ja bih bio teološki nepismen da nisam imao svoje dete. Ja kad sam dobio svoje dete, ja sam onda bolje shvatio svrhu svog postojanja. I zašto je mene tvorac stvorio i tako. Međutim, mi živimo u periodu kada se negira koncept da je čovjek stvoren. Onaj ko takne u tu teoriju, teoriju slučajnog nastanka čovjeka i svemira, on je takav u zenicu oka savremenog koncepta koji dominira ovim svetom i koji kontroliše skoro sve tokove ovom svetu. Vi znate slučaj sa ministarkom Ljiljanom Čolić, koja je htjela da izjednači koncept stvaranja i koncept slučajnog nastanka. To bi trebalo da bude samo dva časa. Na jednog časa se govori o stvaranju, na drugi put da se govori, na drugom času da se govori o slučajnom nastanku u teoriji evolucije. Ona je morala da leti sa posla. Ona je morala da podnese ostavku. Nju su morali da oteraju. Jer pazite, tamo gde ima morala, tamo nema manipulacije s ljudima. Znate koji su glavni biznisi u savremenom svetu? Trgovina drogom, trgovina oružjem i trgovina ljudima. Prostitucija, pedofilija itd. itd. Da vam ne pričam o gadostima koje se radi. Bolje da vam ne pričam. Znate gde to može? Gde može da se distribuira droga, oružje i da se promoviše prostitucija? Znate gde može? Tamo gde ne postoje kategorije dobra i zla. Tamo gde je prihvaćen koncept da je svet nastao slučajno. Međutim, u ovoj eri agresivne promocije slučajnog nastanka sveta, agresivne promocije moralnog relativizma, znači to što je tebi moralo, meni nije, tebi je zlo, meni nije zlo, ti veruju u Isusa, mi ćemo da verujemo u Sotonu, vi imate u Americi osnovana Sotonska crkva. Šta, mi verujemo, oni kažu mi verujemo u Sotonu, vi verujete u Isusa, šta? Jel vas mi diramo, mi vas ne diramo, mi... Međutim, znate kako to funkcioniše, nije to baš mi vas ne diramo, znate. I kad pogledate istorije. Oni kad se prvo pojave, oni kažu, nemojte da nas dirate. Kad se pojave satanisti, oni kažu nemojte da nas dirate. Mi verujemo ovo, vi verujete, samo nemojte da nas dirate. I onda, znate, onda ih ljudi ne diraju i onda oni kad malo jače, oni kažu, znate šta, hoćemo da budemo ravnopravni. Hoćemo da budemo ravnopravni. I onda kad dobiju ravnopravnost, u trećem koraku dolaze da ruše crkve, da pale crkve, da pribijaju sveštenike, da... Razumete? To tako ide. To je koncept satanizacije, koncept nasilja, koncept uništenja. Nema tu nikakvih ljudskih prava. Mi smo u jednom ratu, surovom ratu, da se namešće jedan koncept, destruktivan koncept, koncept uništenja. Koncept uništenja. Međutim, u ovom svetu, kakav je danas, u kome se agresivno promoviše koncept uništenja čoveka, gde god se okrenete oko sebe, vidite uništenje čoveka. Stvaranje dobrih ljudi. Ko se danas angažuje oko stvaranja dobrih ljudi? Oni koji se oko toga angažuju, oni se ismejavaju. Roditelji koji se posvete svojoj deci, oni se ismejavaju. To nije popularno u savremenom društvu. To nije popularno. Što ne studiraš nešto? Što se ne zaposliš? Šta se ti angažuje oko stvaranja dobrih ljudi? Ja setim jedne bake koja nije nikad išla u školu, koja je
ceo život bila sa svojom decom, ima petro dece. Ja nisam vidio srećnu ženu u životu. Ona je ceo život provela sa svojom decom. Uživala je u njihovom karakteru, oblikovala njihove karaktere. Danas ta deca i njihova deca, odnosno njeni unuci, trče da ugode toj ženi. Ona je nepismena, ona ne zna da čita, ali to njoj, ona je jako bogata. Ona je jako srećna, ona je jedna od retkih srećnih ljudi koje ja znam. Ali u svakom slučaju u ovom svetu, ovaj kakav je danas, u kome se promoviše koncept moralnih, koncept lažnog znanja i koncept relativnih moralnih standarda, u ovom svetu dešavaju se neverovatne stvari. Dešavaju se stvari koje šokiraju i najveće ateiste i najveće pobornike tog koncepta odbacivanja ideje da je ovaj svet stvoren. I navešću vam primer najpoznatijeg svetskog ateiste savremenog doba. Pitanje je profesor dr. Anthony Flew, čovjek koji je rođen u jednoj hrišćanskoj porodici, ali je bio razočaran onim što je video i on je skrenuo sa 15 godina u ateizam. Studirao je na najpoznatijim, savremenim najpoznatijim svetskim koleđima, doktorirao iz filozofije i postao je čovek, znate, na zapadu postoje takozvani klubovi ateista, gde se ateisti okupljaju. Imate klubove šahista, klubove penzionera, imate religiozne klubove. Postoje klubovi ateista na zapadu. I onda se, znate, okupljaju ateisti. Ovaj čovek, Anthony Flew, je smatran šampionom ateizma, ikonom ateizma. Najpoznatiji svetski ateista, koji je napisao mnoštvo poznatih knjiga, koji se proučavaju na hrišćanskim koleđima. Hrišćani proučavaju tu njegovu, taj njegov napad na koncept postojanja tvorca i tako dalje. I taj čovek je pre izvesnog vremena izašao pred kamere, ikona ateizma i šampion ateizma i rekao: dame i gospode, ja sam prisiljen da izjavim da ja od danas moram da priznam da postoji tvorac. Ja sam religiozan. Oni su bili šokirani. Kako to da vodeći svetski ateista odjedno menja svoj stav? I onda on je dao odgovor zašto je on promenio svoj stav. On je razgovarao s jednim religioznim naučnikom. Znači, govorimo o znanju. On je razgovarao s jednim religioznim naučnikom koji ga je pitao: gospodine Flew, gde je nastala ova knjiga? Pokazujemo Sveto pismo. On je kazao: pa naravno, nastala u Štampari. A on je mu rekao: pa znate, knjiga ne nastaje u Štampari, knjiga valjda nastaje u umu pisca, jer knjiga sadrži informaciju. Kaže: da, tako je, knjiga je nastala u ovaj umu pisca, slažem se. A onda je on njemu postao drugo pitanje: profesore Flew, vi koji negirate ideju da postoji tvorac koji je ovo sve stvorio, najprostiji i najmanji živi sistemi na nivou bakterije i svi drugi živi sistemi, biljke, životinje, sve, u sebi, u svojim ćelijama sadrže izuzetno složenu informaciju na molekulu DNK, ono što mi zovemo gen. Izuzetno složenu informaciju. Informaciju koja je složenija nego bilo koja knjiga ili bilo koji kompjuterski program. Gde je nastala ta informacija? On nije znao da odgovori na pitanje. 9 meseci on razmišljao o ovom pitanju. Znači, ako je knjiga nastala u umu pisca, zato što ta informacija, kako je nastala informacija u živom organizmu koji je mnogo složenija, i on je morao da prizna da mora da postoji jedan superioran um, um tvorca koji je to stvorio. On je bio prisiljen. Evo, možemo da pogledamo na prvom slajdu, da pogledamo Anthony Flew-a. To je profesor koji je rekao: ja sam moje studente učio da prate misao i izreku Platona i Sokrata, koja kaže: sledite činjenice gde god vas one odvele. I to je ono što ja kažem ljudima koji su ateisti, koji odbacuju ideju postojanja tvorca. Ja kažem: iznesite argument, iznesite činjenicu da tvorac ne postoji, ja ću to da odbacim. Znači, ja nemam nameru da se zaluđujem i da verujem u nešto za što nema dokaza. Sama činjenica da postoji informacija je dokaz da postoji tvorac. Vrlo jednostavno. Postoje mnogi drugi dokazi da tvorac postoji. To je možemo takođe da pričamo. Ali evo, ja navodim primer jednog od najpoznatijih svetskih ateista i on je napisao knjigu koja treba uskoro da bude objavljena, koja se zove Postoji Bog.
kako je vodeći svetski ateista promenio svoj stav, dr. Anthony Flew. I možete da čitate njegovu ispovest. Ono što je vrlo važno, kada vidimo da tvorac postoji, a postoje brojni dokazi da tvorac postoji, ja sam ovde naveo dokaz vezan za informaciju, možemo da govorimo s aspekta biologije, znači u biologiji postoji zakon, jedan od osnovnih zakona u biologiji je zakon koji kaže da živo nastaje samo od živog. Znači, ne može živo da nastane od neživog. Kako je nastao prvi život na zemlji? Kako? Mora da postoji neki život koji je stvorio. Onda kritičari kažu, dobro, a ko je stvorio taj život koji je prvi stvorio? Ko je stvorio tog Boga? Znate, ateisti priznaju da nešto mora biti večno u svemiru. Ateisti kažu, materija postoji od uvek. Nešto mora biti večno u svemiru, kad biste se vratili u prošlost. Kad bi išli u prošlost. Nešto mora biti večno u svemiru. Ateisti kažu, materija postoji od uvek. Ali ako materija postoji od uvek, onda nema života. Živo nastaje samo od živog. Znači, mora postojati tvorac koji je večan. I koji je dao za života. Znači, ne možete se postaviti pitanje ko je stvorio tvorca. Ne može zato što je on večan. On nije stvoren. On postoji od uvek. I kad vi pogledate Božje ime u Svetome pismu, Jud He, Vav He, kako se piše u hebrejskom. To je ono čuveno ime Jahve, ili kako oni kažu, Jehova, ili Jave. To ime Judhe, Jevrega ne izgovaraju. Oni smatraju da zapovest ne izgovaraju uzalud ime Gospoda Boga. Znači, nemoj to, bolje da ne izgovaramo to ime, da ga ne upotrebimo u pogrešnom smislu. Oni su to tako razumeli. Ali vi kad pogledate to ime Judhe, Vavhe, onda se nećete čuditi zašto je prevodilac Talmuda Eugen Werber. Kad god je naišao na Božje ime Judhe, Vavhe, on je to prevodio kao večni. On je rekao Bog i reče Bog, nego i reče večni. Zašto? Jer ime Judhe, Vavhe u sebi sadrži reči, onaj koji je bio, onaj koji jeste i onaj koji će doći na hebrejskom. Haja, hove i jihe. Onaj koji je bio, onaj koji... I kad vi to preklopite, dobijete Božje ime. Onaj koji je bio, onaj koji jeste i onaj koji će doći. Večni. To je njegova... Bog je večan. I postaviti pitanje ko je stvorio tvorca je nelogično. I to može ateista da shvati. Međutim, ono što mi možemo da vidimo, ne samo da je tvorac stvorio ovaj svet, nego da je on zainteresovan za ovaj svet. To nije neki tvorac koji je stvorio, potišao tamo, radite vi šta hoćete. Ne. On je zainteresovan da pomogne čoveku. On je zainteresovan da čoveka izvuče iz gliba, iz blata u koje je čovek upao. I način na koji tvorac hoće da pomogne čoveku jeste, jedan od načina jeste da tvorac čoveku piše jedno ljubavno pismo, kojem ga informiše i kaže mu o informacijama o ovome svetu, kako je svet nastao, šta se desilo, da niko ne može da bude izmanipulisan. U tom ljubavnom pismu tvorac čoveka informiše koji su zakoni života. Koji su zakoni života. Kako čovek može da bude živ. Vi kad pogledate Bibliju na originalnom jeziku, na hebrejskom jeziku, evo sad istraživanja pokazuju da su Adam i Eva govorili tim jezikom. Mi ga danas zovemo hebrejski jezik, ne znamo kako, možda se to vreme se drugačije zvao. Ali Adam i Eva su govorili tim jezikom, koji mi danas možemo da čitamo. Ne treba čude te reči kad za čovek kaže da je Bog stvorio čoveka. Iš, a žena, mi u našem prevodu čovečica, iša, to je dobar prevod čovečica. Iš, iša, od čoveka. To samo ima smisla u hebrejskom. Pa onda Eva dobija sina, kaže, i dobih sina od Gospoda, Kaniti, i dade mu ime Kain zato. To ima smisla samo u hebrejskom. Ali ono što je za nas važno, jeste da život na hebrejskom kao reč ne postoji. U hebrejskom ne postoji reč život. U hebrejskom postoji haim, što znači dva života. Znači, vi kad nekome kažete, ti imaš život, možete samo da kažete, ti imaš dva života. Haim na hebrejskom znači dva života, to je dual. Reč, imenica život na hebrejskom nema jedninu
i nema množinu preko dva. Vi ne možete kažete u hebrejskom jedan život, znači na jeziku Biblije vi ne možete kažete jedan život ili tri života ili pet ili osam. Vi kad kaže, postoji samo dva života na hebrejskom, hajm. Isto tako nebesa, šamajm. To doslovno znači dva neba. Dva neba. Bog je stvorio dva nebesa. Mi, u našem prevodu je nebesa. Doslovno prevod je bio dva neba. Ali pazite ovo. Čovek ima dva života. Hajm. Svako ko zna hebrejski, ko je učio na teologiju, on zna. Učio je hebrejski, on zna. On to zna. Pazite tu informaciju. Kad čitate Bibliju, kad čitate to ljubavno pismo koje vam Tvorac kaže, daje, on vam kaže, ti imaš dva života. Imaš ovaj život, imaš još jedan koji ti nudi, ako hoćeš. Ovaj život koji sada nudiš, pokazuje da li ti prihvataš ovaj drugi život koji ti ja nudim, večni život. Jer čovjek nije stvoren da umre. I o tome možemo da govorimo sa naučnog aspekta. Ja sam napisao jednu knjigu koju ćete moći nabaviti posle ovog predavanja i kasnije u crkvenoj knjižari. Nauka je problem smrti. Mi naukom možemo da rešimo problem smrti. Mi naukom možemo da pokažemo da čovjek stvoreno biće i da neko može ponovo da ga stvori. Mi ćemo govoriti o eksperimentu života u ovom predavanju na kraju. Pazite, čovjek ima dva života. Čovjeku su data dva života. Ovaj život koji sada živimo je odgovor na pitanje da li mi hoćemo večni život. A mi sa aspekta nauke možemo da pokažemo da čovjek ima potencijal da večno živi. To konvencionalna nauka, ova ateistička, potvrđuje. Dakle, Tvorac je zainteresovan za čovjekov život. Ne da čovjek samo ima večni život, nego da ima srećan život. Naš večni život počinje sada. Mi sada treba kvalitetno da živimo. Mi sada treba da počnemo taj srećan život. Imamo sve što nam je potrebno da srećno živimo. Bez obzira na okruženje. Možete da čitate bezbrojne iskustva ljudi koji su bili u zatvorima, u konclogorima, koji su kvalitetno živjeli. Ja sam imao priliku da upoznam takve ljude koji su bili u zatvoru, koji su živjeli. Koji su dobro živjeli, srećno su živjeli. Čovek koji je izgrađen karakter, njemu ne treba puno da bi kvalitetno i srećno živjeli. Čovek koji je loš karakter, njemu možete dati brda i gradove, milijarde i milijarde džabe. Čovjek bez karaktera, to je najsiromašnije, nešto najsiromašnije što postoji u ovom svetu. Čovjek bez karaktera. Najlakši način da naš čovjeku upropastite, date mu novac. Jer čovjek koji nema karakter, on će da se upropasti. On će to da zloupotrebi. I evo, napravit ćemo jedan kratak pregled onoga što je Tvorac čovjeku dao. U svom ljubavnom pismu, koji se zove Sveto pismo i Biblija. Tu Tvorac čovjeku daje informacije o tome kako je svet stvoren, šta se dešavalo tokom istorije, kako se čovjek pobunio protiv zakona prirode, protiv zakona života i kako Tvorac čovjeka poziva da se vrati u život. I Tvorac u Svetom pismu daje zakone života i kaže ovo je dobro, a ovo je zlo. I to je najveći problem u ovom svetu, da vi možete kažete ovo je dobro, a ovo je zlo. To vi ispadate fanatik. Ovo je u funkciji stvaranja čovjeka. Ovo je za tvoje dobro da budeš ljudsko biće, da ostvariš svrhu svog postojanja. Mi smo stvoreni da budemo carski sinovi i carske kćeri. To je kategorija koja je nama data. Naš otac je car univerzuma. Pazite, svemir je jedno carstvo koje se u Svetom pismu naziva nebesko carstvo. To je Tvorac rekao. Nebesko carstvo. Tako se zove. Carstvo. Postoji car univerzuma. Ovo nisu carevi na planeti Zemlji. To su ljudi kojima je poverena vlast privremeno. I Tvorac jasno kaže da on postavlja carove i on skida carove kada on hoće. I on to vodi na jedan vrlo mudar način. Oni koji imaju oči, to mogu da vide. Mi smo stvoreni da budemo carski sinovi. I ne doliči carskim sinovima i ćerima da se nedolično ponašaju. Da budu bitange, narkomani, pijanice, psovači, kurvari, razbojnici. Da se valje u blatu. To ne priliči carskim sinovima. Nama je dato Božje obličje u duhovnom aspektu. I mi to Božje obličje treba da razvijemo. I da pokažemo da smo mi carski sinovi. I da to drugi ljudi vide. Kažu, vidi ga ovaj. Vidi ga ovaj, kako se ponaša. Ovo je stvarno carski sin. Hoću ja da budem carski sin. A ti mu kažeš, pa jeste, ti si stvoren da budeš carski sin. Ti nisi stvoren da te šutiraju, da te gazi. Da budeš carski sin. Počni da razvijaš to u sebi. Osposobljavaj se da budeš to. Za šta si stvoren. Da budeš carski sin i da budeš carska kćer. Da budeš princ i princeza. Svaka devojka treba da pretenduje da bude princeza, a muškarac da bude princ. Zato mi volimo da se falimo našim precima. Znate.
moji preci su iz Kuča i onda se ja falim sa mojim precima koji su bili vojvode, junaci i tako dalje. Mi smo vojvodska familija, znate, ljudi vole da se fale sa svojim precima. Tako u Svetome pismu piše. Kaže, kruna su starcima unuci njihovi, a slava su sinovima oci njihovi. Mi se falimo sa našim precima koji su bili slavni, koji su bili moralni. Danas se sa precima fale samo ljudi koji trguju sa životinjama, znate, sa psima i konjima, kaže, znate, on ima šampione, onda i onda. A nekad su se ljudi hvalili sa svojim precima, kad su se ženili. Onda su ljudi gledali iz koje kakve familije. U svakom slučaju, u tom procesu da čoveka vrati u život, Tvorac u ljubavnom pismu, u Svetom pismu, dakle, informiše čoveka o istoriji ovoga sveta, o istoriji pobune, i u tom Svetom pismu daje informacije kako čovek može da se vrati u život. I napravit ćemo jedan kratak pregled informacija. Sa naučnog aspekta poredit ćemo ono o čemu Tvorac govori u Svetome pismu i vidjet ćemo kako savremena nauka na to gleda. Ovo će biti jedan kratak pregled, ali dovoljno informativan da dobijemo dovoljno informacija o tim suštinskim pitanjima. Oni koji budu hteli više informacija moći će da nabave u literaturi ili na web sajtu. Kada čitamo istorijski izveštaj o nastanku planete Zemlje, možemo da vidimo da je planeta Zemlja nekada bila rajska oaza. Ovde je bio raj. Idealni uslovi. Klima je bila umerena na svim meridijanima, nije bilo godišnjih doba. Znači, stalno je bila umerena klima. Nije previše vruće, nije previše toplo. Nije bilo pustinja, nije bilo ledenih pojaseva, kao što su danas ovi na severnom i južnom polu. I uslovi su bili zaista savršeni. Čovjek se pobunio protiv Tvorca, čovjek je krenuo da uništava svoje zdravlje i da uništava okolinu. Posljedica toga odvajanja od Tvorca i kršenja prirodnih zakona jeste bilo da su se klimatski uslovi promenili i da su oni danas kakvi su danas. Međutim, mi, proučavajući istoriju naše planete Zemlje, postoji jedna disciplina koja se zove paleontologija, to je nauka o fosilima. Ja sam imao priliku da to studiram na geološkom fakultetu, tu paleontologiju, te fosile. I evo, možemo da pogledamo na sledećem slajdu, možemo da vidimo jednog naučnika, paleontologa, koji u ledenom polu, na severnom polu u ledu, je pronašao, izvadio jednu od bezbrojnih tropskih školjki. Tropska školjka koja živi samo u tropskim morima, evo je danas zaleđena na severnom polu. Tu je nekada bilo tropsko more. Ovde na severnom polu pronađeni su i fosili krokodila, zmija, južne bukve i drugih tropskih organizama, organizama koji žive u toplim regionima. Znači, tamo je nekada zaista bilo toplo. Takih fosila ima zaista bezbroj. Kada odete tamo gde su danas pustinje, na primjer u Saharu, vidjet ćete ogromna debla drveća, tamo je nekada bila ogromna šuma. Danas je to zatrpano, danas je to uništeno, danas tamo toga nema, danas je tamo pustinje. Čovek je uništavao, kaže nam istorijski izveštaj koji je zapisan u Mojsijevim knjigama, Mojsije je zapisivao tu istoriju, koju možemo čitati u Svetom pismu, to je najpouzdanija i najtačnija istorija koju imamo. I Mojsije nam govori o tome da su ljudi toliko pobunili protiv Tvorca, da su tako uništavali jedni druge, da je došao trenutak da su oni uništavali sve što ima veze sa moralom. I u tom trenutku Tvorac je na jedan poseban način zaštitio jednu malu grupu ljudi koja je želala da ostane verna zakonima zdravlja. U pitanju je bio Noe i njegova porodica. I na jedan poseban način Tvorac je sačuvao svoj narod, koji je u tom trenutku činilo samo 8 ljudi. Bilo ih je malo. Vi ste protiv celog sveta, ne možete vi protiv celog sveta. Šta to radite? To što vi radite je nazadno, primitivno. Nećete da prihvatite modne trendove. Tvorac ih je zaštitio. A ove bezbožnike, ove nasilnike, ove razbojnike, ove kurvare, bitange, trpeo ih je, pozivao na pokajanje, da se okrenu zakonima života, oni su to odbacivali, postavili su sve gori i onda su u jednom trenutku došli prešli jednu crtu posle koje više nema povratka. I onda su morali da budu uništeni. Postoji istorijski izveštaj o tome da se pre oko 4.500 godina desila jedna stravična katastrofa na celoj planeti. Vodena katastrofa, potop, gde su ti bezakonici i sve na kopnu je bilo uništeno, osim jednog malog broja ljudi, znači koji su bili na strani Tvorca i jedne male grupe životinja koji su preživjeli tu kataklizmu i nastavili kasnije da žive posle potopa. Znači, sve je bilo uništeno. I vi danas, gde god uzmete da kopate, evo sad kad bismo ovde uzeli da kopamo,
ovde gde ja stojim. Nećete na groblja organizama, na fosile, na sve strane. Groblja. Evo možemo pogledamo slajd. Ovo su groblja školjki. Na sve strane možete dodati na okolna brda i planine, vidjet ćete mnoštvo školjki. Pitajte nekog geologa. Otiđite na reku gde se vrši iskopavanje, gde su šljunkare. Pitajte onog čoveka koji radi sa bagerom, jel ima tu nekih fosila? Može sledeći slajd. On će vam reći da pronalazi razne kosti nekih životinja, da pronalazi razne neke stvari, to oni bacaju. Ovde vidite groblja amonita. Evo, na sledećem slajdu možemo da vidimo jedno brdo u Americi. Na tom brdu su bukvalno zatrpani hiljade i hiljade dinosaurusa. Znate, dinosaurusi su životinje dugački po 12 metara. Oni su bili jednostavno zbrisani tom vodenom kataklizmom koja je nosila zemlju, mulj i zatrpavala. Nigde u prirodi vi nećete vidjeti nastanak fosila. Jer da bi fosil nastao, organizam mora da bude živ zatrpan. Krava kad ugine, ona se raspadne, ona ne može da se fosilizuje. Pas, mačka. Da bi organizam se fosilizovao, mora da bude rapidno zatrpan pod zemljom. Da ga ne bi mikroorganizmi pojeli predatori, da ne bi došao kontakt s kiseonikom, da se ne bi dezintegrisao. Pod zemljom dolazi do jednog procesa mineralizacije, očuvao se struktura, taj organizam se okamenuje i mi da imamo fosil. Međutim, na sledećem slajdu pogledat ćemo kako zastupnici koncepta slučajnog nastanka sveta, koncept evolucije, objašnjavaju fosil. Oni kažu, znate šta, ne mora da bude katastrofa, mogu fosili slučajno nastanu. Naprimer, evo ovde na gornjem slajdu, možete da vidite, oni kažu, jedan mamut ide u potragu za hranom, upada u neko muljevito jezero, to je ovaj gornja slika, ne može da izađe iz tog muljevitog jezera, on tu ugiba, pada na, kao leš, kao na dno ovog jezera muljevitog, dole ispod zemlje ide ovaj podzemni izvor vode koji donosi vodu, taloži sediment i oni tu bivaju zatrpani. To je konvencionalno objašnjenje. Međutim, kad izađemo na teren, vidimo da nije tako. Da li mogu mamuti ovako se fosilizuju? Da li riba može da padne na morsko dno pa da zatrpa sediment i da se tako fosilizuje? Pogledajmo sledeći slajd. Na ovom slajdu možemo da vidimo fosil ribe koji guta malu ribu. Da li je ovo nastalo dugim vremenskim periodima, polaganom taloženjem? Očigledno da ova riba živa zatrpana. Evo na sledećem slajdu pogledat ćemo još jedan primer. Ovakih ima primera bezbroj. Velika riba guta malu ribu. Dokaz za katastrofizam. Na sledećem slajdu vidjet ćemo jato riba. Imate regione na 10 kvadratnih kilometara jato riba zatrpano. Zavisite kakav je to bio agens koji je zatrpao ribe na tako velikoj površini. Na sledećem slajdu pogledat ćemo jednu pećinu u Austriji. Pećina Miksnice. Evo na sledećem slajdu vidjet ćemo ulaz u pećinu. A na sledećem slajdu vidjet ćemo kako izgleda poprični presek ove pećine. To je jedna dugačka pećina. I u periodu od 100 godina u ovoj pećini je otkopano 30.000 medveda. Može sledeći slajd. Evo, to su fosili tih medveda. Može sledeći slajd. Možemo da vidimo i sledeći. 30.000 medveda zatrpano. Zamislite kako je to bila kataklizma. Na sledećem slajdu vidjet ćemo jedan najpoznatijeg fosila mamuta. U pitanju je Beresovka mamut koji je pronađen u Sibiru. Inače, Sibir je prepun mamuta, duboko zaleđenih u ledu. To su mamuti koji su tako zaleđeni kada ste ih stavljaju u zamrzivač. Kada su kratka leta u Sibiru, onda dolaze vukovi, kada se led otopljava i kada se neki mamuti pojave na površini, dolaze vukovi i kidaju meso. Čak su i ljudi kidali meso, sekli, pravili, pekli šnicle. Na ruskom dvoru su čak imamo izveštaj, jeli, kažu da je meso ukusno. Pazite, procenjuje se da u Sibiru u ovom trenutku ima preko 5 miliona duboko zaleđenih mamuta, to su procene, preko 5 miliona. Istorija beleži da su trgovci iz Kine dolazili iz celog sveta i tamo iz leda Sibira izlačili slonove kosti, mamutske kosti i tu slonovaču prevozili i trgovali s njim. Koliko je tu zaleđenih mamuta? Ovaj mamut, takozvani Beresovka mamut, kako su ga nazvali, je najpoznatiji po tome što su u njegovom stomaku je pronađeno nesvareno tropsko bilje. I to je šokiralo naučnike. Kako moguće u severnom polu zaleđen mamut koji jeo tropsko bilje, bilje koje raste na tropskoj livadi. I onda su zvali stručnjake za smrznutu hranu da objasne o čemu se ovde radi i oni su rekli, znate, ovi mamuti su pasli na nekoj tropskoj livadi, odjednom je došla neka velika voda, temperatura se naglo spustila na minus
100 stepeni Celzijusa i više od toga, i oni su bili zaleđeni duboko. Kaže, kako je to, šta se tu desilo, mi ne možemo da objasnimo. Međutim, ako čitamo izveštaj u Svetom pismu, ako čitamo Mojsijev istorijski izveštaj, onda nema dileme, onda nema problema. Desila se katastrofa strašna, koja je uzrokovana pobunom protiv moralnih principa. Kada je Tvorac sačuvao svoj narod, to je jako važno, sačuvao je Tvorac svoj. Tvorac brine o svom narodu. Tvorac brine o svojim sinovima i kćerima, o svojim prinčevima i princezama. On brine. On brine o svojoj deci, kao dobar roditelj. E onda sledeći slajd, vidjet ćemo još jednog zaleđenog mamuta koji je izbačen napolje. Na sledećem slajdu vidjet ćemo mnoštva jaja dinosaurusa koji su pronađeni širom sveta. I ne samo su pronađena jaja zatrpana pod zemljom, nego vidjet ćemo na sledećem slajdu, vidjet ćemo fosil jednog malog dinosaurusa koji se izleže iz jajeta. Da li ovo izleganje se odvijalo tokom hiljada godina dok ga je sediment polako zatrpavao i on se fosilizovao? Ne, ovo je dokaz za rapidno zatrpavanje. Evo još jednog fosila, ovo je fosil kita. To su najveće životinje koje imamo danas na planeti Zemlji. U Meksiku je pronađeno preko 60 kitova zatrpanih. Sad zamislite kakav je to bio vodeni agens da zatrpa 60 kitova. Znate kolika je to životinja. To ne možemo ni da zamislimo takvu katastrofu. A to je bilo nešto strašno. I mi imamo istorijski izveštaj u Bibliji. Kako je to izgledalo? To je bilo zaista jezivo. Sve na kopnu je bilo uništeno. Sve. Tvorac je počistio. Bez zakon je nemoral. Mi kažemo, gde je taj tvorac? Kako on ovo dopušta? Pa što on bi se problem zla? Zašto ljudi... Tvorac čeka. Postoje ljudi, znate, osobina tvorca u Svetom pismu je opisana da je on milosti, žalosti, spor na gnev i obiljan milosrđan. On čeka, on poziva te svoje buntovne sinove i kćeri da se vrate. I on dopušta neke stvari. Gde god ima malo šanse, on čeka. Nije on kao mi bi odmah to da, znate, po kratkom postupku. Dakle, na sledećem slajdu, evo još jednog fosila kita. I evo, pogledaćemo sledeći slajd, dakle, groblja organizama širom sveta, fosili koji ukazuju na to da tvorac uništio jedan svet zbog pobune, zbog nemorala, zbog neispunjavanja svrhe postojanja. Ali tvorac je brinuo o svom narodu i tvorac je sačuvao svoj narod. Sljedeći istorijski izveštaj koji je također za nas jako važan, koji je vezan sa nadprirodnim, jeste kada je tvorac na poseban način sačuvao svoj narod u vreme Josifa, odnosno u vreme Mojsija. Za vreme Josifa tvorac je svoj narod doveo iz Kanaanske zemlje u Egipat, na plodno zemljište, a onda u vreme Mojsija tvorac je izveo narod iz ropstva, iz okupacije i doveo ga u obećanu zemlju. Tvorac je brinuo o svom narodu, kao što je obećao. I to je pitanje vere, znanje i vera. Mi znamo da postoji tvorac. Mi možemo da se upoznamo sa njim, lično. Vidimo da se on meša u naše živote i da imamo veru u njega, poverenje, da će on da ispuni ono što je obećao. I on je zaista u istoriji ispunjavao ono što je obećao, da će brine onima koji njega prihvataju za oca. Dakle, imamo jedan neverovatan izveštaj u Svetom pismu koji je na još neverovatniji način potvrđen naučnim istraživanjima, a to je čuveni izlazak Izraelaca iz egipatskog ropstva. To je bilo nešto neverovatno. Preko 600.000 vojno sposobnih ljudi Jevreja je izašlo iz Egipta. Plus deca, plus žene, plus starci. To je bio milionski narod. Oni izlaze na neverovatan način. Na neverovatan način. O tome možete da čitati u istorijskom izveštaju. I ono što je najfascinantnije u tome jeste da je tvorac na poseban način sačuvao svoj narod tako što je, kada je izgledalo nemoguće, on je razdvojio Crveno more, da narod prođe kroz Crveno more. Čitamo knjige Vladike Nikolaja, možemo da vidimo kako su dobrovoljci, srpski dobrovoljci u Prvom svjetskom ratu, koji su dolazili iz inostranstva, koji su išli tamo u inostranstvo da studiraju i da, koji su bili zaraženi raznim virusima, ateizma, darvinizma, marksizma i tako dalje. Oni su dolazili kao ateisti da budu dobrovoljci u srpskoj vojsci. A posle čuda koje su videli na terenu, u bitkama, gde je mnogo slabija srpska vojska izvela neverovatne pobede. Oni su postali religiozni, oni su videli na delu delovanje tvorca. E, tako nešto se desilo
ali u mnogo većoj razmeri u istoriji pre oko 3.500 godina kad su Izraelci izašli iz egipatskog ropstva i istoričari su analizirali ovaj istorijski izveštaj da vide koliko je on autentičan. Evo pogledaćemo sledećem slajdu kartu izlaska, ova zelena linija pokazuje kako su Izraelci tamo sa zapada iz doline Gošen ili Gesanske doline krenuli na kraj pustinje. Izveštaj kaže da su tamo onda skrenuli na kraju pustinje i došli su ovde do obale Crvenog mora. Dakle, to je ovaj Akapski kanal sa desne strane, sa leve strane Suetski kanal, sa desne strane Akapski kanal, sve to Crveno more, uključujući i ovo dole. I oni su došli ovde na jedno poluostrovo, poluostrovo Nuviba, u Akapskom kanalu, na obali Crvenog mora, kaže istorijski izveštaj. I evo možemo da pogledamo na sledećem slajdu, ovaj satelitski snimak, sa leve strane možete da vidite satelitski snimak Akapskog kanala, crvenim krugom je označeno sa leve strane to poluostrovo, s desne strane ova veća slika je uveličeno to poluostrovo Nuviba. Na sledećem slajdu pogledat ćemo kako izgleda to poluostrovo, veliko poluostrovo, dovoljno da primi veliki broj ljudi koji je izašao iz Egipta, preko 600.000 vojno, znači bilo je preko 600.000 vojno sposobnih muškaraca, dakle, preko milion ljudi. I evo na sledećem slajdu možemo da pogledamo kako izgleda obala Crvenog mora, odakle su oni prešli, kako kaže izveštaj, da se more razdvojilo. Sa druge strane je obala, obala Saudijske Arabije, rastojanje 14 km. I evo možemo da pogledamo sledećem slajdu kako izgleda okeansko dno, odnosno morsko dno na ovom delu. Ono je ravno, znači ako su tu prolazili, zaista su mogli da prođu, nije bilo nikakvih neravnina. Međutim, vidjet ćemo u sledećem slajdu, postoji jedan problem, a to je što je Akapski kanal veoma dubok. Na severu je dubok preko 900 metara, na jugu preko 1900 metara. Veliki nagib. Međutim, upravo ovde na ovom mestu, na poluostrovu, ispred poluostrova Nuviba se nalazi podvodni greben. Tako da je ovde najveća dubina negde oko 82 metra. Najveća dubina. I ovde na sledećem slajdu možemo da vidimo kako izgleda taj nagib. Kako izgledaju ti nagibi. Vrlo blag nagib. Znači, ljudi su tu zaista mogli da prođu ljudi iz toka, ako se zaista desilo ono što piše u Bibliji. I onda kada su naučnici ovo videli, oni su iznajmili ronioce, brod i platili su ronioce da ispitaju morsko dno. I evo možemo da vidimo šta su oni našli na morskom dnu. Prošli su fosilizovane ljudske kosti. Izveštaj kaže da su Izraelci tu prošli, da su Egipćani krenuli za njim veliko mnoštvo, da je tvorac vratio vode i da je podavio i uništio njihove konje i kola i te vojnike. Da se tvorac obračunao sa neprijateljima svog naroda. Dakle, ovde sa desne strane vidimo kost fosilizovanu, sa leve strane vidimo, znači ova žuta kost je kost savremenog čoveka koji je umro, a ovo belo je fosilna kost. Evo možemo pogledamo sledećem slajdu. Fosilizovane kosti, fosilizovane lobanje konja, egipatske vojske. Evo možemo pogledati na sledećem slajdu rebra, grudne kosti tih konja koje su zatrpane. Na sledećem slajdu možemo da vidimo kako su izgledale kočija, egipatske kočije iz 18. dinastije. Danas ih je u muzeju. I možemo da vidimo, ovako su izgledale kočija u vreme izlaska Izraelaca iz Egipta. I evo na sledećem slajdu možete da vidite na morskom dnu su pronađeni ostaci točkova. Postoji video zapis koji možete pogledati na disku. Zbog vremena sad ne možemo da ga emitujemo. Evo na sledećem slajdu vidjet ćete, ovo su ostaci točkova kola koje su koristili svešnici. Ovo je pozlaćeni točak, svešnici su imali pozlaćene točkove u Egiptu. Evo na sledećem slajdu možemo da vidimo prevrnuti točak koji je obrastao koralima. Ovo je nevjerovatno da na okeanskom dnu ovako, da na morskom dnu ovako nešto nalazite. Ovo je očigledno jasno o čemu se ovde radi. Na sledećem slajdu možete vidjeti još neke, dakle, ostatke prevrnutih kočija. I ovde ćemo za sada stati. Znači, možemo da vidimo da je tvorac zaista brinuo o svom narodu, kad je bilo najteže. Tvorac je ljudima dao informaciju kako mogu da dođu u život, kako mogu da se vrate u život, kako mogu da se spoje sa izvorom života. Jer pazite, nama je život pozemljen. Mi našoj deci ne dajemo život, mi njima samo prenosimo život.
Tvorac je davac života. Nama je život pozemljen. Nama je život dat kao dar, ako hoćemo. Mi možemo da odbacimo taj život. Tvorac nas poziva da prihvatimo život. On kaže, pred tebe stavljam život i smrt, ti izaberi. Ja ti savjetujem da izabereš život. I mi u ovome svetu možemo da izaberemo ono što je dobro, ako hoćemo. Pritisak je isti kao i u vreme Noja, kao u vreme izlaska iz Egipta, kao i tokom istorije u vreme Isusa Hrista. Pritisak je isti. Ljudi mogu da izaberu ono što je dobro, a mogu da izaberu ono što je zlo. Ako birate ono što je dobro, smejaće vam se, rugaće vam se. Šta god budete izabrali, dobro, rugaće vam se. A zato treba da budemo jaki, principijalni i da izaberemo ono što je dobro. Da bismo danas dobro živjeli, da bismo danas bili srećni i da bi taj naš srećan život bilo naše da Tvorcu, da mi hoćemo onaj drugi život. Kao što sam rekao, svako od nas ima dva života, potencijalno. Dva života. Ono što vidimo danas u starom svetu jeste da se seje smrt, ali mi možemo da izaberemo život. Prvi psalam kaže, blago onome koji ne ide na veće bezbožničko. I u društvu nevaljalih ljudi ne sedi i na putu grešničkom ne stoji. Nego mu je omilio zakon Gospodnji, o njemu razmišlja dan i noć. Čovjek je stvoren da živi u prirodi, da radi u prirodi. Mi treba da živimo u prirodnom ambijentu. Sarani čovjek je pojurio u gradove. I danas imate bolesti koje nikada nisu postojale u istoriji. Bolesti srca. Rak. Rak je bio nepoznata bolest s početka 20. veka. Znate šta su vodeći uzroci bolesti u starom svetu? Na prvom mestu nezdrava ishrana i neadekvatna fizička aktivnost. Na prvom mestu. Na drugom mestu pušenje, na trećem mestu alkohol. Živjeti u prirodi, raditi u prirodi, to nije popularno. Prozvat će vas seljakom. Rećete se seljak. Zato što živite u prirodi, zato što udišete čist vazduh, zato što radite, zato što idete na vreme na spavanje. Idete na spavanje kad zalazi sunce. Tad se luči prirodni hormon melatonin koji vas podmlađuje i regeneriše. Jutro se budite i posmatrate izlazak sunca. Prizor lepši nego bilo kakav film. Znate, ljudi crtaju slike, pa crtaju neživu, pa crtaju cveće, ptice. Pa dođi u prirodu pa vidiš uživu. Gledaju lažne filmove. Dođi u prirodu da gledaš izlazak sunca, zalazak sunca, čuješ crku ptica. Pa kad zađe sunce, da pogledaš nebo, da vidiš zvezde. I u gradu ne možete da vidite zvezde zbog prljašta, od smoga, ne možete. Pa ako se popnete na neko brdo, vidjet ćete iznad nad gradom veliki oblak dima i smrada. Dođite u prirodu. Vidite kako u prirodi mozak radi, kako se spava, kako se jede. Sve je drugačije, sve je bolje. Da osjetite miris Edenskog vrta, onoga što je Tvorac stvorio u početku. Jer pazite, neprirodan način života je kao kancerogen od kiva. Znate, ljudi se... Znate kako se gradovi šire danas? Svi hoće u gradove, gde je prljaština, gde ste zavisni od sistema i od svega. Postajete robovi, kao u Egiptu. Znate, Tvorac kaže, ja sam Gospod Bog tvoj koji sam ti izveo iz zemlje egipatske, iz doma robskoga. U originalu piše iz kuće robova. Tamo su svi bili robovi, ja sam ti izvukao da ne budeš rob. Da ne budeš carski sin. Znate kako se širi gradovi? Kao kancerogen od kiva. Znate kako se kancer širi, rak? Širi se onda dok ne umre organizam. Tako ovaj svet. Ovaj svet funkcioniše po principu širenja kancerogen od kiva. A mi ne treba da budemo u tom vozu koji ide u provaliju, nego treba da iskočimo iz njega. Ali to je, znate, da čovjek promeni svoj način života. Zato Isus kad leči ljude, on kaže, opraštuj ti se gresi. On rešava prvo najvažniji problem, duhovni problem. Zaiste čovjek treba da ostavi pušenje. Znate da pušenje izaziva veću zavisnost nego heroin. Čovjek treba da počne da se druži sa decom. On je navikao se druži sa bitangama, razbojnicima. Da se treba se druži s decom, da od njih nešto nauči, da uživa u njihovom društvu. To ljudi ne vole. Treba da se uči da jede zdravu hranu, ukusnu hranu. Čovjek je naučio da jede smeće, junk food, kako se to zove, smeće od hrane. I onda propadao. I čovjek treba razumski da shvati i da uradi ono što je dobro, da bi bio živ. Ja kažem ljudima, ljudi, ja kao geolog kažem da broj prirodnih katastrofa rapidno raste. Napustite gradove, prodajte te vaše stanove koji imaju veliku vrednost u ovom trenutku. U poređenom sistemu vrednosti skupa je droga, skupe su besmislice, gluposti i ove betonske kutije u kojima vi živite. U poređenom sistemu vrednosti. Probaj to, tu destrukciju i otiđi u prirodu. Tamo je džaba. Da bi bio zdrav. Jedan biolog je lepo rekao, mi smo prva generacija u istoriji čovečanstva koja će izgubiti više znanja nego što će ga steći.
Sva znanja o životu i radu u prirodi mi smo izgubili. Sve ono što su naši preci akumulirali tokom vekova mi smo zaboravili. Tvorac je stvorio čovjeka da živi u prirodi. Savremeni čovjek je nesposoban da živi u prirodi. I zato savremeno čovečanstvo izgleda kao ona žaba u loncu koja se polako kuva. Znate, vi ako žabu stavite u lonac sa vrućom vodom, žaba će odmah da iskoči. A ako žabu stavite u ladnu vodu, pa polako zagrevate vodu, žaba neće da osjeti, bit će skuvana, neće ni osjetiti. E tako funkcioniše savremeno čovečanstvo. Kuva se u loncu koji podgreva neprijatelj čovjeka, koji se pobunio protiv tvorca. To je ono što čitate u Bibliji. Mi danas možemo da izaberemo život. Danas se seje smrt na sve strane. Mi možemo da izaberemo život. Danas najpopularniji način je ovo što se najviše danas promoviše kao smrt, ono što danas stalno slušamo u medijima, to je ova nova vakcina protiv takozvanog svinjskog gripa. To je jedna od najvećih manipulacija u novijoj istoriji. Mi moramo da imamo znanje šta je vakcina, kako nastaje vakcina. Znate da autizam nije bio poznat kao bolest, autizam. Znate kakva je to strašna bolest? Dete gluvonemost. Ta bolest je nastala kada je uvedena vakcina protiv velikog kašlja 1943. godine. To je nepoznata bolest bila. Znate kako nastaje vakcina? Uzima se gnoj od teško bolesnih životinja, od konja, od svinja. I taj gnoj, taj otrov, u taj gnoj se ubacuje jedan drugi otrov koji treba da umrtvi te mikroorganizme izazivače bolesti. I ti razboženi otrovi se daju ljudima, najbolje će ti razboženi otrovi da postaknu imunni sistem da stvori antitela, pa ako se čovjek slučajno zarazi, da ima antitela. Posljedice su stravične. Ljudi svoj način života su uništili svoje zdravlje, svoj imunni sistem. Kad dobiju male količine otrova, strašne degeneracije se dešavaju. Autizam, paralize, strašno. Ali to je način, savremeni način ratovanja. Kako kaže jedan poznati svjetski biznismen, bivši državni sekretar Sjedinjenih Američkih Država, Henry Kissinger, kaže ovo nuklearno oružje je malo nezgodno. Znači, uništava infrastrukturu, zgrade, mostove. Biološko oružje je mnogo bolje. Biološko. Pobiješ ljude, a zadržiš infrastrukturu. Danas je velika kampanja vakcinacije. Pitajte lekare kako oni znaju da je nešto svinjski grip. Pitajte da li uopšte taj grip postoji. Jer simptomi svinjskog gripa su isti kao i simptomi običnog gripa. Kako oni znaju, pitajte lekare, kako vi znate da je nešto svinjski grip? Ne znaju. Vi imate jednog čoveka u Srbiji i oko njega par ljudi koji su jedini narodani da kažu da je nešto svinjski grip ili ne. Znači, mala grupa ljudi može da manipuliše sa milionima. Kari ne znaju da li nešto svinjski grip ili nije. Nego kao, ovo mi je sumnjivo. Pošle na analizu. I oni kao po defaultu svinjski grip. Ali mi možemo da vidimo da tamo gde postoji higijena i čistoća, nema bolesti, nema zaraznih bolesti. To je ono što piše u Svetome pismu. Tvorac kaže, nijednu bolest neću pustiti na vas ako budete živjeli po zakonima zdravlja. Kad ste vidjeli u prirodi medvjeda bolesnog ili vuka ili slona ili lisicu, to ne postoji. Vi ćete vidjeti bolesnu životinju kad dođete u grad, kad pas počne živi sa čovjekom. Onda će pas oboljeti od istih bolesti kao i čovjek. Čovjek je stvoren da bude zdrav, da nikada ne oboli. Isto kao životinje u prirodi. Ali ako čovjek živi u prirodi, onda će biti zdrav. Ako živi u prirodi, živi po zakonima zdravlja, prirodnim zakonima. Ako neće da živi u prirodi, nego će da bude modern, neće da bude seljak, neće da ulaže u ljude, neće da bude otac i muž i domaćin, hoće da bude uličar, bitanga, rob, najgorih kriminalaca, da će da bude nesrećan. I mi možemo danas da kažemo nećemo da se vakcinišemo. Možemo da izaberemo život. Ako mi nećemo, ako mi izaberemo ono što nudi ovaj svet, onda možda vam se desi nešto što ćemo vidjeti sada na sljedećem slajdu, ja bih malo da vidite. U pitanju je jedna devojka koja je bila veoma zdravila, koja je trenirala maraton, nema ništa, diraš, molim te. Pusti to, nek ide, taj kakav jeste. Ta devojka je primala vakcinu protiv gripa i ona je postala paralizovana, ali vidite kako hoda. Želim mi što nemamo ton, pa da čujete kako ona priča. Evo možda da... Okay. Evo možemo ovdje da vidimo. Evo
Evo možete vidjeti kako ona priča. Ona se koči, to je jedna teška bolest, zove se distonija. Devojka je izuzetno zdrava, ali je primila vakcinu protiv gripe i evo gledajte šta je se desilo. Evo ovo je kuna se nevenčanja, to je bila zdrava i lepa devojka. Evo. Pogledajte kako to izgleda, naravno ovo medije ne objavljuju, ovo možete vidjeti samo na internetu, nekim alternativnim načinom. Dakle, ako hoćemo, mi možemo da se informišemo. Mi možemo da budemo, da izaberemo život i da budemo na strani života. Najvažniji eksperiment koji je tvorac dao u istoriji, to je eksperiment, možemo vidimo u sljedećem slajdu, eksperiment koji se desio u Jerusalimu pre 2000 godina, kada je tvorac na eksperimentalan način rešio problem smrti. Tvorac je najavio eksperiment života 4000 godina unapred, rekao da će on doći na zemlju, da će poprimiti ljudski oblik, da će rešiti problem greha, da će platiti za čoveka, da će svi vidjeti na raskrsnici svih civilizacija njegovu smrt i da će on da reši problem smrti. Da svi vide, ne u pećini, ne u nekoj šumi, nego na raskrsnici svih civilizacija. Tvorac je najavio gdje će doći, kad će doći, da će se roditi kao čovjek i pokazao je da je on u stanju da reši problem smrti. Znači, čovjek ima dva života. I zato naši preci, slavni preci, oni nisu znali hebrejski, oni su bili nepismeni, ali su imali mudre sveštenike koji su ih učili da čovjek ima dva života. Ovaj život je uvod u večni život. I zato njima nije bilo teško da se žrtvuju za svoje bližnje, za svoju porodicu. I zahvaljujući njihovim junačkim delima, mi danas se hvalimo da smo nebeski narod, da smo ovo, da smo ono. Daleko smo mi od naših predaka. I mi ako ovako nastavimo, nestaćemo sa lica zemlje kao mnoge civilizacije koje su nestale. Mi treba se okrenemo tvorcu, imamo snage, imamo potencijala. I zato je dobro da dolazite, da slušate poruku iz Božje reči, da se okupljate, da razmišljate i da donosite pravilne odluke u životu. I neka nam Bog pomogne da razumemo njegovu poruku, da ga prihvatimo, da nam da snagu u tome i da izaberemo život, da izaberemo ono što je dobro za nas i za naše porodice. Na posljednjem slajdu možete da vidite web adrese gdje možete pogledati ove emisije i o vakcinama i o zdravlju, dakle zakonizdravlja.com. Na donjem telefonu, dakle, u Beogradu, 292-0062, možete nabaviti knjige na ove teme, knjige o životu, o veri i znanju, da vidite da nauka potvrđuje tvorca i njegov koncept koji nam je dao u Svetome pismu. Također, moćete to da nabavite i u crkvenoj knjižari. Zaista je veliki blagoslov da postoji televizija kao što je televizija LAV i sigurno da je Bog podigao tog čoveka koji vodi tu televiziju i sve te ljude da jedan milijonski auditorijum putem interneta i putem mreže može da gleda program koji govori o životu, a ne o smrti. I ja sam zaista zahvalan tim ljudima koji vode tu televiziju i svešniku koji vodi ovu crku, koji je napravio ovaj sjajan projekat i neka Bog blagoslovi sve vas i vašeg svešnika i ljude iz vašeg grada koji šire istinu i informaciju o životu. Amin.